Dakle, nisam ja iznosio optužbe nikakve, već ih vi iznosite. I to po naređenju Dragana Šolaka. Svakoga dana. Svakoga dana najbesmislenijom i najprljavijom kampanjom, između ostalog kako će Francuzi ovde da skladište nuklearni otpad. Između ostalog, nikakav mi problem nije kada iznosite uvrede. Da sam nepomenik, kriminalac, vođa mafije, psihopata, majmun, ludak, đubre. To sve iznosi Dragan Šolak na svojoj televiziji. I to svakoga dana, po ceo dan. Ja za njega nisam rekao da je ubica, on je kukavica. Video sam ga jedan put u životu i znam čoveka, znam da je kukavica. Rekao sam samo da je kriminalac i tajkun. I apsolutno stojim iza svake izgovorene reči. Da li postoje presude? Pa postoji mnogo postupaka. Vidjet ćemo šta će presuda reći. Vidjet ćemo šta će postupci kada dođu do pravosnažnih presuda po tom pitanju reći. Ne mislim da on stoji, nikada nisam rekao da on želi da me ubije. On bi voleo da to neko drugi obavi, ali da to nije on. Nikada nisam rekao da bi on tako nešto uradio. Ima mnogo ljudi koji to inače žele, koji su iz kriminalnog miljeja, a neki drugi bi samo hteli da se okoriste o to i da kažu pa da, to je zaslužio, pripadao je tom miljeju, a ne zato što se borio protiv njih. I to slušam takođe već godinama kod vas na televiziji. Godinama kod vas na televiziji bez jednog dokaza sam slušao laži o tome da sam napravio Jovanjicu, zarađivao na Jovanjici ili ne znam šta radio. Nikada se niste pitali je li moguće da to jedna porodica trpi 3 godine, sve dok vam vaša koleginica Jelena Zorić nije rekla da je to laž i da nema nigde ni Andreja ni Aleksandra Vučića. I od tada ste ućutali kao zaliveni. Koliko ste puta slagali da sam ubio Olivera Ivanovića, Cvijana ili ne znam koga? Vidite, nije mi teško da to ponovim. Jeste li razmišljali šta ste učinili i kakvu ste metu stavljali na čelo moje i članova moje porodice? Objavljivali ste pre neki dan, pošto ne možete da objavite, kukate što još nisam kupio plac negde na istoku Srbije, obavestit ću vas čim ga kupim. Uskoro, dakle, pa ste onda između ostalog rekli, a nemate pravo da tražite bilo koga, ni za moju punoletnu decu, ni za moje roditelje, ni za mog brata. Nikakvo pravo nemate da uzimate njihove jedinstvene matične brojeve i da tražite šta oni imaju od imovine. Pa pošto ništa niste našli, onda ste rekli, pa evo dobili su nekoliko jutara zemlje tamo kod Margite, kod Plandišta i tako dalje. Samo niste rekli da su to dobili zato što im je majka umrla. Sram vas bilo sve zajedno. I zato što su nasledili jer im je to od pradede ostalo. Nemaju pojma ni gde se nalaze, niti su to ikad videli, niti znaju šta bi sa tim. I sve to radite svaki dan i vi pričate o optužbama. Od optužbi leči se, do toga zna se kako ćeš da završiš, do toga da svakoga dana na vašoj televiziji nema lažnog analitičara i hohštaplera koji nije došao, spremni su ljudi na krv. To vam kaže ovaj jedan magarac. Ovaj drugi magarac vam kaže vi ćete da plivate, vi ćete da bežite. Vi gledate ovako, smejete se. Da nije ozbiljno, smejali biste im se u lice, a ne smete da ih vređate pošto ste predsednik. I sve to tako morate da istrpite i onda još dođete da mi držite pridike i predavanja po tom pitanju.